Nas mi na ovom Instagramu, on je javno izneo kako on i Aneli nisu uopšte bili venčani. Kako komentarišeš to? I da li ćeš prihvatiti prosivku? Pa dobro, prvi put ovde kad smo se susreli, tad sam skinula prsten i bila sam ubeđena i da je sve ono što je pušteno u medije i što ona izjavila da je istina. Ja sam se samo odradila emisiju, spakovala i otputovala i pratila sam onako mesec dana onako ćutala sam, nisam se oglašavala, nisam davala nikakve izjave i pratila sam šta se dešava. Najviše sam pratila drugu stranu, šta priča, zato što ja sam imala otprilike njegovu priču i više me to nešto kopkalo. I verovala sam čak drugoj strani, međutim, kako vreme prolazi, evo ja sam se posle mesec dana vratila u Srbiju, druga strana, niko mi nije izneo nikakav papir, dokaz, bilo šta da je on oženjen, da je bio oženjen, šta god. Dok on zaista se borio svim silama da dokaže to, da to venčanje nikad nije postojalo, ni opštinsko, ni to versko, nikako. Da li ćeš mu dati drugu šansu? Pa razmišljam o tome. S obzirom, poštujem to koliko se bori. On je mogao da digne ruke i da to sve pusti. Da li ste čuli i o čemu ste pričali? Jesmo, mada sam ga na taj dan Amidžija, prvog onog, blokirala i skinula prsten i nismo se čuli neko vreme, pa ga odblokiram, pa tamo krenem u komuni, pa se nešto desi, pa ga opet blokiram i tako smo stalno, mislim, tako i sad status. Sve se menja iz sata u sat, verujte mi, iz dana u dan, jedan dan i ovako, sutra već neki preokret. Da li si dola kako ti je lepu poruku napisao na storiju, kako komentariš? Sad u autu mi je drugarica čitala, pa lepo je. Lepo je, da. Tanja, vratila se u Srbiju, ali tu je i prsten, je li to taj ili je neki drugi? Jeste. Vratila se prsten. Znači vratila se prsten. Upravo. Dokad? Upravo. Vidjet ćemo, to ćemo vidjeti, ne da ne baksiziramo više. Ja ne znam, onako tamo jedan dan bude lepo, poradujem se, sutradan već neki haos, tako da ne, sve i dalje neizvesno. Najbolje bi bilo što pre da se udaš. Čime te osvojio? Ni to nije rešenje, to je najlakše. Čime te osvojio? On. Znate kako je krenula naša veza? Tako što je on rekao, kao, kad ćeš li doći u Beograd, da mi se upoznamo, popijem kao Jorku, neću s tom nikad popiti kafu u Beogradu. Kažem, pa ja ću doći u Miami. Ja kažem, pa dođi, misleći, nijedan moj dečko nije dobio vizu, samo ono u ambasadi im vrate papir bez objašnjenja. I on sutradan pokazuje dobio dečko vizu. I doleteo je u Miami, iznajmio stan preko puta mene, preko puta ulice, preko mog. Znači, ulica je delila moj i njegov stan, a dole je bio Starbucks i tu smo pili kafu i tako je krenula ta naša priča. Jeste da je on dečko onako i poklonima i trudi se na razne načine da zaista ugodi devojci, ženi, ali ja je kupažljiv. Naprimjer, evo ja ujutru dok radim jogu, on ode očeta, donese kafu i spusti onako ja još dok meditiram i tako pažljiv je bio. Eto, ti me osvojio. Da li je istina da si na putovanju birala venčanicu i da si birala stvari za bebu? Stvari za bebu, da, venčanicu nisam. Iskreno, ajde sljedeće pitanje, da ne ulazimo u dubiozu. Reci mi, da li si videla da planirate venčanje na Tajlandu? Ne na Tajlandu, ali da, planirali smo venčanje tamo posle nove godine na Karibima. Na Karibima? Da. A si u drugom stanju sad trenutno ili? Ne, sad trenutno ne. Tanja, da li misliš, evo sad kad pogledaš celu priču, da ne budeš sutra s njim, ja misliš da će jedan muškarac moći da se bori ovoliko koliko se on borio za tebe? Što ti misliš, iskreno? Jesi borio nekad jedan ovako? Pa do sada nije. Evo primjer, jesmo imali uopšte primere, nevezano za mene, smo imali primer ovako. Iskreno, recite mi. Evo pitanje jedno za Vladimira Tomovića, vi ste bili zajedno dok je bio reality. Jesi videla, da li si videla njegov komentar? Kako je rekao da nije imao ništa s tobom, da si mu bila kao i svaka druga u realitiju, kako to komentarišeš? Jer bilo je onaj katanac ljubavi. Pa dobro, onda ne pratite sve pomno. Ja sam rekla da on ne može nikada ima status mog bivšeg dečka, s obzirom da momci s kojima sam bila 3 godine, godinu dana, 5 godina u realnom svetu, tih 20 dana naše tako neke veze u realitiju zaista ne može da ima status onog što ja privatno sa nekim imam veze. Evo, posljednji dečko iz realitija jeste imao status bivšeg dečka, 3 godine smo bili zajedno i verovatno je njega to negde vredilo. Zato što uvek sam pravila razliku, neki momci ili iz reality, jer s kim su me spavili u medijima, kad je medijski nekako dobije mnogo više na značaju nego neko s kim stvarno živiš par godina, prođeš neko iskustvo u životu. Mislim da ga je to povredilo, pa je on sa tim samo vratio. Ali daleko od toga da je to tačno što je on rekao. Što se tiče borbe,
Kako što si malo prepričala da ćete... Svaka čast Asminu za borbu. Da, iskreno vam kažem, mislim, jeste da mene drži samo ono kako nam je bilo lepo u Majamiju, ali da nije bilo njegove borbe, bio bi totalno precrtan. Ili da se dokazalo ova druga strana da su iznali dokaze, da oni govore istinu, tako da... Ali još uvek je sve neizvesno, vidjet ćemo. Šta misliš sad o Marku? Razočarao me baš. A njegov sukob? Pa bili smo 3 godine zajedno, imali smo zaista lepu vezu, neke stvari nisu išle, razišli smo se. Nit je u realityu se lepo pokazao. Ja sam ga dovezala u Šimanovce kad je ulazio u reality. I onda u čitavom ovom haosu ja sam zaista prolazila pakao ovih mjesec dana. Da se on nešto oglašavao i mešao u to, baš ne liči mi to na njega. Misliš da te nije prevaleo? Ne znam da li jeste, ali me iznenadilo uopšte što se oglašava. Nećete kad ste Crnogorci, jer loše ti ide s njima. Eto, Vladimir, pa Marković, pa sve nešto loše. Pa kod mene su stalno, a jeste, ovo baš sad ide tako divno, ovo tako ide glatko i slatko. Joj. Kažu da su Crnogorci pravi muškarci, kod tebe se to baš nešto i nije dokazalo. Pa, sledeće pitanje, nećemo, to je prošlost. Čekaj, Maja je večeras tu, kako će odnosimo sa Majom? Pa dobro, mi smo bile prijateljice, ja sam i zaista bila prijatelj i kad god je bila u nekim problemima, izlazila sam joj u susret i bila tu za nju. Međutim, kad se desila ta posljednja zadruga, Marko i ja smo tavan raskinuli možda par meseci ranije i očekivala sam tamo da će on biti sa raznim devojkama, ali nisam očekivala sa njom jer sam sa njom... Ne da smo mi drugarice da pijemo kafu, ona je 10 godina mlađa, ne živim ja taj stil života kao ona, ali kad god je nešto trebalo, bile smo dobro. I nisam očekivala to od nje, a ni od njega. Tad me u tom momentu onako to mi je smetalo, možda me i povredilo. I više sam nešto njoj u tom momentu zamerila, onda sam se posle pitala, pa ne. Svima opraštam se. Stanja, hvala ti mnogo. Pozdrav! Pozdrav i tebi, hvala.